Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Serija Lepša od tebe dostigla je ogromnu popularnost. Glumci Burak Čelik, Cemre Vajsel zaista su zainteresovali javnost. Oni su proglašeni za najlepši par i naravno ta serija je proglašena za najveći letni hit. Nikada nisu mogli ni da zamisle da će serija biti ovoliko gledana, ovoliko popularna, da će njih dvoje biti zaista proglašeni najlepšim parom, najboljom serijom, da će dobiti nagrade. Pokazali su se jako dobro, ali naravno i njihova lepota je dodatak tome što su postali ovoliko popularni. Glumac Burak Čelik je rekao da mu je zadovoljstvo igrati u toj seriji zajedno sa Cemre i da su se odlično konektovali. I ona također je prokomentarisala Buraka i rekla da je on odličan partner i da ga ne bi nikada menjala. Kako će ići tok ove serije, saznaćemo uskoro.